Ćao i dobrodošli na moj kanal, ja sam Rada. Danas ćemo spremati rižoto sa šampinjonima, kukuruzom, pavlakom i šunkom. Nema ime ovaj moj recept, ali sigurno će vam se svidjeti ako ga probate. Dakle, za ovaj recept treba će vam oko 300 grama riže. Ja obožavam ovu rižu, nam je najbolja. Ovo je okruglo zrno. Osim toga, koristit ću ove Vegeta začine, Vegeta Natur Mediteran, bosiljak i stavit ću jednu Vegeta kocku od povrća. Osim toga, treba će vam jedna velika ili dvije manje glavice crnog luka. Zatim treba će vam 2 čena bijelog luka. Ovdje ima mnogo više čenova, ali količinski je to jednako kao 2 bijela luka. Inače ovo je domaći bijeli luk, zato je ovako sitan, onako napravljen na organski način, to jest posađeni sve ostalo. To moja majka radi. Zatim treba će vam 100 grama šunke, so po želji, 100 grama trapist sira, pavlaka jedno 200 ili 100-200 ml. Ja obožavam kukuruz, ako ne volite kukuruz ne morate ga stavljati. Nećemo staviti sve ovo, već možda ovdje je 450 grama, stavit ćemo 300 grama kukuruza. Zatim ću koristiti šampinjone, ovo su zamrznuti, možete koristiti svježe, zamrznute, ako želite. Ja više volim da kupim zamrznute jer nisam ograničena na 2-3 dana da ih moram pripremiti, nego možete ih spremiti i za 10-15 dana kako vam odgovara. Tako da krećemo sa pripremom. Da, zaboravila sam da napomenem, treba će vam i voda, naravno, i mrvicu šećera. Prva stvar koju ću raditi jeste isjeckati luk. Stavila sam i crni i bijeli luk zajedno i koristit ću sjecko jer mi je tako lakše, a može i ručno da se sitno isjecka bijeli i crni luk. Zatim ću pouljati tiganj. Možete koristiti maslinovo ili suncokretovo ulje i sve ću to zagrijati. I dodat ću bijeli i crni luk isjeckani. Mi kući volimo u sve da dodamo puno luka, ako vi volite manje luka, možete slobodno staviti manje. Kad se luk prodinsta, dodati šampinjone. Šampinjone pržiti sve dok sva voda iz šampinjona ne ispari. Vidjet ćete kasnije, ima puno vode iz šampinjona koja povremeno i promiješati. A za to vrijeme možete pripremiti i rižu da se kuva. Trista grama riže prvo operite. Kad stavim rižu u posudu, ja volim još jednom bar da je operem. Zatim rižu prelijte sa vodom. Ovako riža izgleda, znači kad je prelijete sa vodom, pola riža, pola voda. U rižu dodati malo ulja i staviti da se kuva na klasičan način. Dok skuvate rižu, kuvate je.
Zatim u rižu dodati kukuruz. U vegetu dodajem i začine kao što je kocka za supu, vegeta mediteran, bosiljak, malo soli i malo šećera. I onda to sve ostavim otprilike 10 minuta da se skupi. Dok se riža kuva i šampinjoni prže, vi možete isjeckati šunku i sir kao što sam ja uradila. Pripremite jedan pleh. Ovaj pleh je čist, samo on je veoma star, zato ovako izgleda. U podmazan pleh dodajte skuvanu rižu sa kukuruzom i začinima. Uz to dodajte naravno i šampinjone. Zatim dodati i 200-300 ml pavlake i sve to promiješati. Vjerujte mi da ovo ne izgleda ni do pola ukusno kako jeste. Znači, zapravo izgleda mi nije nešto, mada na kraju ćemo mi to dekorisati pa će biti lijepo, ali ukus je savršen. Eto, ako ćete da mi vjerujete, probajte. Ako nećete, ne morate. Zatim dodajte i sir i šunku i sve to još jednom promiješajte. Sve ovo zajedno stavite da se peče na 220 stepeni. Sad ću vam pokazati kako ja dekorišem. U jednu posudu stavim svu tu rižu i malo je spjoštim i ona dobije oblik posude iz koje sam izvadila rižu. Pospem malo bosiljkom i dekorišem gore sa mrkvom. Možete staviti peržun ili nešto, trenutno nisam imala peržuna, a i mrkva je dosta dekorativna. Šargarepa. Na kraju to izgleda ovako. Izgled nije nešto, ali ukus je savršen. To bi bilo to za ovaj video. Vidimo se uskoro u nekom od mojih sljedećih videa. Ćao! Na kraju to izgleda ovako, izgled nije nešto, ali je ukus savršen. To bi bilo to za ovaj video, vidimo se uskoro u nekom od mojih sljedećih videa.